dobrodošli u moj novi vlog. Odmah da kažem da će ovo biti jedan od najzanimljivijih vlogova do sada. Izvolite. Dobar dan, molim vas jednu kartu za Kikindu u jednom pravcu. Vidimo se, Baltez, ćao! Ok, o čemu se radi ovde, sad ću vam sve objasniti. Pre otprilike dve nedelje pre snimanja ovog vloga ja sam dobio poruku od Maje koja je rekla: "Ćao Sale, pratim te na YouTube-u, moj muž te prati, stalno gleda tvoje klipove, mi imamo teretanu u Kikindi i želim da budeš naš gost, da dođeš, ali s tim da ja neću da kažem svom mužu Goranu, nego da to bude jedno iznenađenje." Naravno, odmah sam prihvatio, rekao sam kada dođem i dogovorili smo se i to je bio baš ovaj dan. Stigao sam u Kikindu. Sat i po vremena vožnje autobusom koja mi je dosta prijela, jer kao što znate taj dan je otišao i Miloš Stojanović je bio sam onako umoran i stvarno mi je prijela ta vožnja, čak sam ospavao pola sata. Kad sam stigao u Kikindu na autobusku stanicu, tamo me je dočekala Majina drugarica koja me je prevezla kolima do teretane Red Gym. E, čao. Milane. Saša. Ima da preparkiram auto u drugu ulicu da ne vidi. I kad sam došao u teretanu Red Gym, tamo me sačekala Maja, koja mi je objasnila da Goran dolazi za 5 minuta, tako da mu spremimo neko iznenađenje i ja sam tu morao biti kreativan. Ok, evo nas u teretani. Super i prijatno. Kasnije ćemo vidjeti detaljnije kako upaljena sva svetla. Međutim, sad ono što je glavni cilj, wow. Ono što je glavni cilj, to je da smislimo neki plan da iznenadimo Gorana. Ne znam još koji je plan, ali smislit ćemo nešto. On bi trebao da dođe uskoro sa Majom, tako? Da. Tako da vidjet ću, smislit ćemo nešto zanimljivo da ga iznenadimo. Samo da ja nađem negdje da stavim kameru. Ok, smislili smo plan. Jednostavan plan će biti, ja ću ovdje da legnem kao da spavam kao neki beskućnik. I to je to. Nadam se da me neće napasti. Uglavnom, ništa, sad nađem neke strunjače i to ćemo da poređamo. Moja zamisao iznenađenja je bila da kada Goran uđe u teretanu, da ja spavam kao beskućnik, kada on upali svetlo, da ja krenem da kašljem što sam i uradio i momak se skroz izbezumio i gleda ko je to, alo bre, ovo ono. Stvarno bilo jako smešno, ja sam se suzdržao od smejanja i nastavio sam da glumim. Dok se na kraju naravno nije pojavila Maja i ja nisam ustao, pokazao ko sam. I naravno, to je bilo iznenađenje. Ok, Gorane, spremi se za iznenađenje. Ko
Alo! Jebao se. Dobro, došao moj novi vlog. Drugara. Jebo. Gde si tu? Poznaš te li? Nešto udariš. Neću, brate. Da, da. Saša. Koliko mi je drago, znam ko je. Ne, sam zimsku, baš ga. E, ovo je da spavam kod te da. Da, da, ovdje si dobrodošao. Ja ne mogu da verujem. Eto iznadženje malo za tebe. Što ja bi imao kašu, neko neka pijandora, brate. Stvari, ja te pratim baš dugo, pa da te ne sažem od početka. Znam Maja, ono, i podržavam sve stvarno što radiš i dosta sam caka uhvatio tebe. Prva i osnovna su jaj sa ovsenim pahuljicama, to sam ja od tebe počeo. I onda, tako je, ne znaš koliko mi je drago, još sam u šoku i sve stvarno. Ovo ti je od naše teretane, kao mali znak pažnje, hvala što si došao. Nakon toga ispričali smo se i odradili jedan bodybuilding trening. Iznenađenje za Gorana je više nego uspešno, zadovoljan sam, bilo mi jako smešno, prvi put radim u životu i sad ćemo malo da treniramo. Namesto kameru, tu sam sa Goranom. Ćao Gorane. Sada da smo se upoznali. Upravo smo odradili trening, ja sam prezadovoljan. Takođe, super. Malo smo se prepirali ko će da vodi trening, ali sam rekao, ajde, možeš ti domaćin, da pratim tebe i stvarno odličan trening. Pogotovo sad, radi se bodybuilding trening, znači više ponavljanja, tako da osetim baš pumpu i mislim da sutra imate upalu, jer kao što znate, sad sam više na powerliftingu. To nam je cilj bio da imamo upolu, tako da nadam se ćemo uspjeti. Kako ti se čini ovo što sam te iznenadio? Pa iskreno ti kažem, još sam pod utiscima, tako da još mi ovo sve nestvarno. Ne znam, do jutra sam te gledao na klipovima i sve sad odjedno tu stojimo jedan pored drugog. Da, i ti si mene trenirao, ja tebe slušao, tako da. Da, inače, ovdje sam malo spavao na 10 minuta i udobno je spavao. Dobro, i toplo je. Ono bitnije, trening je bio odličan i sviđa mi se teretana. Upravo ste videli kadrove sad sa treninga, a sad ćemo malo da slikamo i da se istegnemo, to je što ostalo. Tako jeste, najbitnija stvar se istegnete kroz treninga. Tog treninga smo dosta pričali o vama, znači o recimo klincima koji gledaju YouTube i pokušavaju da uzmu neke korisne informacije. Ja sam baš iz našeg razgovora se dodatno motivisao da nastavim što radiš. Da, pogotovo što tiče ishrane, to sam malo
smanjio, ali baš želim, pošto dosta ljudi traže hranu i potrudit ću se više. Pa ja mislim da je to najbitnije zato što smo svi u ovakvim uslovima, kakvi smo, uvijek nam trebaju neka idealna rješenja, da su što jeftinija i što jednostavnija. I, mislim, svako od nas može kupiti neko skupo jelo i sve, ali... E ništa, mi nastavimo se družimo, naravno snimit ću sve ostalo, da vratimo tegove, malo da slikamo i to je to. Vidimo se, čao. Ćao. U zaista prijatnoj atmosferi teretane Red Gym i na kraju u neki restoran smo išli, ne mogu sjetiti kako se zove. Vrijeme je bilo da se pozdravimo i da krenem kući. E, drago mi se upoznao. E, također, Aleksandar. Vidimo se. Vidimo sljedeći put. Vidimo se. Ćao, Majo. I onda je bilo jedno iznenađenje za mene, a to je da je Goran odlučio da ja ne idem autobusom, da pocepam kartu i da me on odveze kući. Bukvalno do tačne adrese gdje živim. Eto, makar ja ne nešto za tebe da učinim. I naravno želim da se zahvalim još jednom Maji i Goranu na sjajnom druženju i baš još više sam dobio motivaciju nakon završetka ovog dana da nastavim da snimam, jer to su neke lepe stvari koje mi se dešavaju zbog ovih klipova koje snimam i naravno nastavit ću i dalje da snimam i jednog dana planiram opet da se vratim u Red Gym i da opet odradimo jedan jak bodybuilderski trening. To je to, hvala na gledanju, nadam se da ste uživali u klipu. Ja sam stvarno uživao i u snimanju i u montiranju, da se ponovno prisjetim tog trenutka. Veliki pozdrav!